Izeš malo! On bukvalno ga shvati pored sutiju. Gdje će šutira? Neće peder. Ko je bio taj kupio kamion pred nama što? Je neki urat. Vi ste igrali ovaj igrač tiger se da bravo što više sve. Pa prvo motka što je grade da. Pa može dobro telefon je jer to je po tala pa da se vidi kada se je sa sve dogišla. Pa imaš je to. Pa ima pravilo folirao, on se nisu dijete da bi se bile crvene. Imaš je tu neko ja sam za rov. Ne, ne, ništa ne kajem bi šil crveno, on odlučio li posle da vrti što se da jebi ga. Da sada neće, jer on pađe.